pobedili smo ovu utakmicu poslednju pred našom publikom i nadam se da smo ostavili dobar utisak. Evo Luku čestitam na ulasku u viši rang, zasluženo. Nema šta, to je to, idemo dalje. Nadamo se će treće mesto donesti nama nešto dobro, nikad se ne zna. Ali iz utakmice u utakmicu je rasla atmosfera, večeras nije bilo mesta u hali. Pa dobro, ja mislim da smo ove godine i zaslužili to, ipak je ovo neki derbi gde je moglo da se odlučuje još uvek u drugom mestu. I hvala ovoj predivnoj publici, meni je izuzetno drago bilo što sam ove godine bio član Kupa Pirota. I pre svega zbog ove predivne publike i vas, novinara i svega, tako da kažem još jednom hvala puno svima. Ahta plana! Pa plana je, vidjet ćemo, ne znam se ništa još, ja se nadam da ćemo.